Najavili smo, poštovani gledalci, imat ćemo goste u studiju, tačnije gošće, Marina Jovanović, pedagog, odnosno Stanislav Jovanović, pedagog, dobro jutro. Dobro jutro. I Nikolina Bogdanović, učenica, dobro jutro. Dolazite mi iz srednje škole, dr. Đorđe Natošević. Da. Ajde najpre, Stanislava, da mi kažete, upis je uskoro, tako, da, odnosno svi oni koji žele, ima dosta Pazovčana koji ide u Staru Pazovu, u Inđiju. Iz Pazovačke uopšte imamo baš dosta učenika koji najviše upisuju ovaj frizerski smer, kuvare, konobare i tehničare, modelare, odeće, dosta, mislim, blizuje, tako blizuje, pa mi nekako, mislim, atraktivni su smerovi i onda, kažem, baš dosta njih upisuju kod nas i sa cijele teritorije Staropazovačke opštine. A inače, eto, usput mogu da kažem da imamo šest smerova, to je, kao što sam rekla, kuvar i konobar koji čine jedno odeljenje, muški i ženski frizer koji također čine jedno odeljenje, tehničar, modelar, odeće, turistički tehničar, ekonomski tehničar i imamo komercijalista, ogled. Znači, to je ogledno odeljenje koje, evo sad, imamo treći razred, a sljedeće godine ćemo imati i maturante, po prvi put. Je li ima nešto da decu više interesuje, da ima manje odeljenja, negde više, pa možda ne mogu sva deca da se upišu ili... Pa dobro, velika, ja ti kažem, sad od ove godine velika je zainteresovana sam za kuvare. Stvarno, tu sam baš upisao onako baš dobre đake i tu vidim da je baš velika zainteresovanost i da se već sad počeli da se interesuju za taj smer, ali veliko isto interesovanje i za komercijaliste i za ekonomske tehničare i za i za konobare na primjer, ali kažem, čak kuvari nekako su čini mi se nekako da je najveća zainteresovanost. Budući učenici mogu da posete vašu Facebook stranicu Srednja škola dr. Đorđe Natošević Inđija i da se isto informišu i na 552373. Nikolina, što ste vi upisali, zašto ste se vi odlučili? Ja sam tehničar modelar odeće treća godina. Dobro, to vas nekako. Pa da. Moda vas zanima i interesuje. Kolika vada interesovanost za taj smer? Pa velika. Stvarno, jedan je od negde najinteresantnijih, mogu da kažem, smerova. Tako da, imamo više devojaka, ali mogli bi malo više momaka da nam se upiše. Oni, to njih pa slabo, ne zanima ih. Pa da. Stvarno slabo imamo. Kako se odvija nastava, imate praksu? Da, imamo praksu. Šije, šijemo, seče. Svašta krojimo. Pa sad u trećoj godini imamo dva puta nedeljnu praksu, tako da bude jako zanimljivo. Blokove imamo, tako da zaista može jako puno da se nauči kad je u pitanju ovo. Hoćete dalje nešto upisivati? Pa planiram da, ali još nisam odlučila šta, imam još godinu dana. Stanislava, koji su najčešći problemi? Evo, vi ste pedagog u školi, pričali smo pre uključenja u program. Ima dosta problema kada su deca u pitanju, a najviše samohrani roditelji koji i koji rade više poslova moraju za ovu egzistenciju i ne mogu da se posvete deci. Znači da, uglavnom su to problemi te, da kažem, emotivne prirode, znači gde su deca prepuštene sebi, jer roditelji za trkom, što kaže, za novcem, nemaju vremena da pričaju sa decom, da se bave njima i onda deca prosto ulaze u neko loše društvo koje ih povlači i tu nastaju neki, kažem, problemi, bežanje sa časova, manipulacije i tako neke stvari, a eto, naša uloga i prosto škola je tu da pomogne deci u smislu da ih osnaži, znači kao ličnost, da im omogući da završe školu, da ih osnažimo u tom smislu da je škola bitna, znači da završe. Tako da, kažem, to su, mislim, uglavnom, kažem, najviše toga, mislim, to je najviše, da kažem, zastupljeno i čini mi se da iz godine u godine sve više toga. Sve više tih jednoroditeljskih porodica, gde je stvarno teško, kažem, a nekad čak deca žive i sa babom i s dedama, na primjer, ili, na primjer, iz hraniteljskih porodica imamo jako puno učenika, tako da, kažem, baš je onako situacija sa te strane dosta je teška. Ko reaguje? Sami učenici, razni starešina, roditelji? Pa, ima svega, znači učenici nekad samo inicijativno dođu, nekad pošalju hodeljinske starešine, nekad premetni nastavnici, sve zavisi. Mislim, sve zavisi šta je u pitanju, ali, mislim, hoće sve više i više, naprijed, ako dođu sami da popričaju, eto, malo. Čak nekad i ne mora, ni ne traže savjet, nego prosto ono da ih neko sasluša, da malo oni to ispričaju neke svoje probleme, šta ih ono muči i tako. Predlog drugarima da upišu nešto u Inđiji ili recimo konkretno vaš smer, što ste vi odabrali? Ja bi, moj smer ipak, pa svi oni koji su kreativni, koji eto vole da slikaju, da crtaju, što da ne. Interesantan je smer, može mnogo da se nauči, a opet
možete sami sebi nešto da sašijete, da stvorite, da imate nešto što drugi. Posle završenog školovanja možete i da šijete nešto i da zaradite koji idu, ili tako može, ako nećete dalje da se školujete. Da se upiše bilo koji fakultet koji vi izaberete, ili da se zaposlite negde u nekoj fabrici, ili naprosto da otvorite svoju radionicu i da budete sam svoj gazda. Šta smo rekli, Nikolina je predsednik... Jeste učeničkog parlamenta. Da. Eto, može nešto i o tome da kaže. Pa dobro, evo sad trenutno radimo pripreme za dan škole. Uveliko smo u pripremama. Kada je dan škole? 24. maja, a priredba će biti 25. u našem kulturnom centru, tako da i tad mogu da dođu, da bit će prikazani svi naši profili. Tako da mogu... Šta vas očekuje taj dan? Šta ste nam pripremili? Ili je to iznenađenje? Iznenađenje. A, nećemo o tome da pričamo. Ali ja to moram samo da naglasim, bit će ovaj, mislim, da uvek, ovaj, na primjer, u toku godine, na primjer, ovaj, pogotovo, na primjer, za novu godinu, ovaj, imamo, ovaj, na primjer, revije modnih frizura i haljina, koje su, na primjer, šili, ovaj... Deca. E, da, deca koje su šili, i stvarno, to bude u Trade Uniku, ovaj, na primjer, to ne da bude polovinom ovaj, decembra, to svake godine, tako da stvarno bude onako interesantno, dođe roditelj i deca, onako sugrađani, jel, da vidimo šta su deca to pravila. I to bude kruna vašeg rada. Pa da, bude ovaj zanimljivo. Ne radimo stalno haljine od materijala. Nekad, jednom smo radili i haljine od džakova, kesa. Jeste, tako da je bilo zanimljivo. Malo ekologije. Da. I baš bilo kreativno, stvarno je bilo. Da. Da, baš je onako. Tako da je smjer gdje može da se pokaže vaša kreativnost i zaista da budete kreativni. Hvala lepo za savjet svim našim gledaocima koji završavaju 8. razrede, da mogu da upišu srednju školu dr. Đorđe Natošević, hoćemo još nešto da kažemo. Pa, ovaj, eto, upis će biti, znači, ovaj, još se ne znam tačno datum, ali znači tu negde početkom jula će biti, znači, ovaj, e sad kažem, ne znam se još uvijek datum, ali tu se znači očekuje početkom jula upis, pa eto, razmislite, tu smo, pa ovaj, znači, slobodno, ko želi može da dođe do nas, da nas pozove, da se interesuje, eto tako. Pozdravite direktorku i hvala lepo što ste bile gošće jutarnjeg programa. 552373, poštovani gledalci, za četvrgodišnji obrazovni profil u srednjoj školi dr. Đorđe Natošević.